Kad porastem, bit ću prvak sveta. Svi znamo ko je to izgovorio. Svi znamo koliko je godina imao kada je to izgovorio i svi znamo koji je on sada. To je Novak Đoković, svetski broj jedan u tenisu. Postati svetski broj jedan u bilo čemu naravno nije lako. Kao ni popeti se na Mount Everest ili otići na mesec. Ali nije ni neostvarljivo. Od mnogih možemo čuti da je potrebno imati veru, što je tačno. Ali, da li nam je za ostvarenje nekog cilja uvek potrebna samo vera? Ili, ka postizanju nekog uspeha, moramo uložiti nešto malo više od nje? Odgovor je očigledan. Jer kako kažu, trnovit je put do zvezda, a da bi se probili kroz to trnje, ne smemo se samo uzdati u neke misli o tome kako smo mi najbolji i kako možemo to i da verujemo u sebe. Pa da je tako, moj stari komšija bi odavno završio karijeru u prvoj ligi, a ne bi zamlaćivao neku malu decu na obližnjem fudbalskom terenu. Šuška se po mom komšiluku skorije kako se neko vratio sa fakulteta. Kažu, odustao. Jadan nije mogao više, pojelo ga gradivo, veliki grad i bolji od njega. Zašto je on stvarno napustio školu? Nije li dovoljno verovao? Ili nije imao dovoljno volje i truda te zbog toga posustao. Ja ipak mislim da je ovo drugo, jer da je taj malo pametniji nego što jeste, on bi se potrudio malo i uzeo upamet, pa se ne bi posle prve nepoložene godine vraćao kući. A možda, možda se on i trudio. Možda se posle svakog lepo propraćenog predavanja vraćao u stan i odmah hvatao knjigu. Možda je stvarno imao volju da prođe kroz trnovit put, a sa druge strane nije imao dovoljno vere, te bi zastao na svakom ispitu i pao. Šta se njemu zaista dogodilo, to samo on može da zna, dok mi jedino možemo nagađati šta je to kod njega zakazalo. Je li to vera u sebe, u Boga, da on može da izgura tu prvu godinu, pa kasnije drugu, pa treću i na kraju četvrtu i da se posle svega toga zaposli i počne živeti svoj život? Ili se jednostavno nije mogao truditi, te zbog toga odustao? Ipak, imati vere ključan je faktor. Isto kao što bez truda ne bi vredela vera, tako bi bez nje trud bio beznačajan. I ako zaista želimo i ako zaista pokušavamo da nešto postignemo, vera i nada se nikada ne smeju gubiti. Čak ni onda kada bivamo izloženi podsmevanju, vređanju, omalovažavanju. Pa da li je neko u ono vreme verovao Aleksandru Belu da se putem jedne žice može komunicirati iz dve različite sobe, a kamoli na velike udaljenosti? Dok danas, samo vek i nešto kasnije, mi ostvarujemo kontakt sa nekim ko ne samo da se nalazi u drugoj prostoriji, već u drugoj državi, na drugom kontinentu, i to nam ne predstavlja ništa čudno. Veliko čuđenje izazvao je i mladi David, kada je samo jednim hicem iz obične praćke pogodio u čelo strašnog Golijata i dokrajčio ga. Pa šta li bi ljudi mislili kada bih ja sada izašao na ulicu i objavio kako nameravam da pravim veliku barku sa namerom da se sakrijem u nju zato što će nastupiti veliki potop? Svi bi mislili da sam lud, jel tako? Isto su tako mislili i za Noja i za još mnoge ljude koji su radili ono što je nemoguće. Ali ti ljudi su imali vere u sebe i u Boga. Ti ljudi su imali i volje i uložili mnogo truda. U teškim trenucima oni su istrajali i pokazali da mogu preći granicu. Vere treba imati čak i onda kada nam se trud možda neće isplatiti odmah. Možda čak ni toliko brzo da doživimo da vidimo rezultate istog. Mozart je, na primer, umro u najgoroj bedi, ali njegova dela žive i dan danas i ubrajaju se u vrh svetske muzike. Giordano Bruno je preminuo neshvaćen tako što je brutalno spaljen na lomači, ali su njegova učenja prihvaćena tek vekovima kasnije.
Mnogi ljudi imali su istu ili sličnu sudbinu, ali su takođe imali i vere bez koje ne bi postigli ono što sada jesu. Dakle, uz veru i trud, dva najbitnija elementa, vere, granice mogućeg se uvek mogu pomeriti. Jer kao što je Isus govorio, ako imate vere koliko zrno gorušćino, reći ćete gori ovo i pređi odavde tamo i preći će i ništa neće vam biti nemoguće. Kada sam pročitao temu o kojoj treba da govorim, činila mi se jasna. Činila mi se jednostavnom, kao što je i svaka istina jednostavna. Razmišljajući s olovkom u ruci, zapisivao sam rečenice koje mi se nisu dopadale dok sam ih pisao, a te kada sam ih pročitao, odmah se nametnuo drugi problem. Ja sam maturant, a govorim prvi put. Dok moji, po godinama mlađi drugari, bogatiji su iskustvom. Potom su reči počele da se pomeraju, da se mešaju, nisam mogao da pronađem pravu. I onda se dogodilo ono što u žargonu nazivamo prava stvar. Osjećao sam tremu, srećom, onu pozitivnu koja me uvek nagoni da počnem da učim, pišem, udvaram se devojci, stanem sad ovde pred vama i počnem. Te sekunde bit će mi lakše. Znao sam, osjećao sam ovu ideju u sebi, pa pomislim koliko sam se samo puta našao u neprijatnim situacijama. U stvari, ne mora ni neprijatnim, ali novim, nepoznatim. Često sam nastavljao dalje, iako malo posustanem. Nastavljao sam i približavao se cilju. Evo, i sada pokušavam. Lako sam shvatio da ova gorko, slatko sećanja i stanje u kojima se nalazim nisu trema. Već se u meni polako budi, raste, ojačava vera. Vera je neophodna da bih počeo bilo koju bitku, osvajanje, strategiju. Od malena pokušavam da razumem šta znači izboriti se i dočekati budućnost. To sam naučio kroz glumu. Uvek sam se trudio da dobro odigram ulogu i nisam dozvolio da me nešto sputava. Kroz sitnice sam shvatio da verom i svojim trudom mogu pomeriti granice mogućeg. Nisam ni osvajač, ni prepotentni, nadobudni, tek punoletni momak. Ni folirant nisam. Govoreći o što boljoj ulozi, zapravo govorim da će mi vera pomoći da sačinim što bolji scenarij u kome bih voleo da mnogi ljudi uzmu učešće i uživaju. Ali, verujem da nisam samo glumac koji, ma koliko improvizovo, ponavlja tuđe ideje i polazi od tuđih reči. Verujem da imam šta da kažem, saopštim, ponudim drugome na razmišljanje, kritiku, neslaganje. Verujem da me treba čuti. Verujem da nisam uvek u pravu. Verujem da će me dijalog sa drugim približiti cilju. Verujem da mogu biti bolji. Verujem u sve nas večeras, u moje prijatelje, sabesednike, njihove stavove, iskrenost, polet. Verujem u sve nas večeras koji nismo samo takmičari, nego najpre saborci u težnji da vam pokažemo da u nas može da se veruje. Prava stvar. Uživaću. Uživaćemo ako verujemo. Uživaćemo ako počnemo od najsitnijeg koraka koji se u trenutku iskoračaja čini ogromnim. Ovakva vera mi je pomogla da pomerim sopstvene granice i da, iako se to pre samo par dana činilo nemogućim, stanem sad ovde, pred vas, pred žiri, pred svim ovim ljudima, suočim se sa samim sobom i preuzmem odgovornost za izgovorene reči. Ponavljam, preuzmem odgovornost za izgovorene reči. I gle, vera me približi istini. U naslovu besede koja glasi "Verom pomeramo granice mogućeg", ključna reč je vera. Samim tim postavlja se pitanje šta je vera. Ima mnogo teorije i odgovora na ovo pitanje. Možemo da kažemo da vera označava uverenje o istinitosti neke tvrdnje bez njene provere,
odnosno bez rasuđivanja i zaključivanja. U klasičnoj logici vera se smatra tvrdnjom, jer iznosi neku tvrdnju ili očekivanje o stvarnosti za koju se pretpostavlja da je istinita. Vera ne nastaje zato što je kao takva postala jasna intelektu, već je ona poriv duše i potreba ljudske prirode, kažu oni koji se u to razumeju. I sve ovo što sam navela su suvoparne teorije iz logike, sociologije, religije, koje naravno većina nas ne razume. Ograničeni smo sputani kulturološkim, socijalnim, ekonomskim i mnogim drugim obručima. Treba ih probiti, treba proširiti granice. Vera se ne odnosi na znanje, spekulaciju, teoretsko ili teorijsko značenje, već ona proizilazi iz međuljudskog odnosa, iz poverenja proizniklog iz vere u drugog, iz vere koja svoj vrhunac, zaokruženost, punoću i potpunost pronalazi u ljubavi. Ne možemo da verujemo u nekoga ako ga ne volimo. Ne možemo da imamo poverenje u njega ako ga ne poštujemo. Vera je otvaranje i davanje sebe drugima, život sa drugima i za drugog. Kada nekog voliš, a tada mu i veruješ, rušiš granice logike, morala, nemogućeg i mogućeg. A i dalje si visoko moralan, korak je duži, nemoguće postaje svakidašnje i realno. I sam Bog je primer da ljubavlju i poverenjem u čoveka pomera sve granice. Bog šalje svog voljenog i jedinog sina da bi krsnom smrću i vaskrsenjem spasio čoveka, svakog čoveka. Ili da naglasim, čoveka koji ga je Adamovom odlukom odbacio, prezreo. Svi dobro poznajemo priču o Termopilskom klancu. Spartanci odlaze u Termopilsku bitku znajući da će poginuti. Ali znaju i za koga će poginuti. Poginuće za svoju decu, žene, majke i nije im žao. Ne mare za sopstveni život znajući da tako spasavaju druge živote. Da spasavaju one koji im veruju. Tačnije, veruju da će pomoću njih nastaviti svoj život. Život je, kaže Andrić, neshvatljivo čudo, jer se neprestano troši i osipa, a ipak traje i stoji čvrsto kao na Drini ćuprija. A svaki most je najkorisnija i najsavršenija rukotvorina. Budite savršeni kao što je Otac vaš nebeski. Evanđelski je savet i imperativ. Koliko ste ga puta poslušali? Koliko ste puta vi verom pomerili granice mogućeg? Ako to nikada niste uradili ili ako retko radite, zapitajte se, jeste li ikad ikome verovali? Jeste li ikad ikoga voleli? Jer samo su dela ljubavi večna. A Bog je ljubav, svedoči apostol. I čovek je ljubav. Stvorivši nas, Bog je pomerio granice mogućeg i dozvolio nam da verujemo i da pomeramo te iste granice. Hvala. Dobroveče. Glenn Cunningham bio je atletičar. Jedan od najboljih američkih dugoprogaša svih vremena. Oborio je nekoliko svetskih rekorda. A njegova životna priča je čudesna. Kada je imao samo 8 godina, u njegovoj školi je izbio požar, u kome je poginuo njegov stariji brat. A on je zadobio teške opekotine opasne po život. Bio mi je oštećen mišićni sistem donjeg dela tela i doktori su predlagali amputaciju obe noge. Njegovi roditelji, videvši koliko je nažalošćen, to nisu dozvolili i pokušavali su da ga uteše raznim poklonima. A onda, jednog dana su mu doneli Bibliju. U njoj je dečak pročitao reči proroka Isaije, koji se nadaju Gospodu, dobijaju novu snagu, podižu se na krilima kao orlovi, trče, a ne umaraju se, hode i ne sputavaju se. Poverovao je u ove reči svom čistotom svoje dečačke vere. I od tog trenutka počeo da se bori. Svakog dana majka mu je masirala noge, a on se vukao na rukama
ne bi li ponovo stao na njih. I posle nekoliko godina ustao na noge. Završio je nekoliko škola i onda dečak koji se nije nadao da će uopšte potrčati 1938. godine oborio je svetski rekord u trci na 1500 metara. Ovakvih priča ima mnogo i u prošlosti i danas i bit će ih sigurno i u budućnosti. Kada stvarno i iskreno verujemo u nešto, možemo otvoriti i zaključana vrata. Verom možemo pomeriti granice mogućeg. A mi, kao da smo sebe skratili, vezali, kao da smo postavili neke međe i rekli, dovde možeš, odavde ne. Za ovo si kadar, za ovo nisi. Ovo ćeš možda uspeti, a ovo sigurno nećeš. Ne sećamo se evanđelskih reči koji kažu, možemo uspeti te sve ako iskreno verujemo. Vidite, Bog može sve. I ispunit će nam svaku želju ako istinski verujemo i naravno ako je to dobro za nas. Mi znamo šta jesmo, ali ne znamo šta sve možemo biti. I znamo gde smo, ali ne znamo gde sve možemo biti. Ne završava se svet tamo gde dopire naš pogled. I ne možemo našim zagrljajem obuhvatiti čitavo postojanje. Rečeno nam je, po vašoj veri bit će vam. Bog ništa ne radi sam. Za sve traži pristanak, odobrenje i saradnju. Hristos je rekao, ako verujemo, ako imamo barem jedno zrno vere, čuda ćemo činiti. I to ne čuda vidljiva svima, spektakularna, već čuda dostojna pravih čudotvoraca. Čuda opraštanja, pokajanja, žrtvovanja i najveće čudo među svim čudima, čudo ljubavi. Naša večerašnja tema je verom pomerom granice mogućeg. Zaista, naši životi i ljudska istorija u velikoj meri svedoče da je verom moguće ostvariti nekada i neverovatne stvari. Recimo, prelaz srpske vojske preko Albanskog krta u neljudskim uslovima i po strašnoj zimi. Vrhovna komanda Kraljevine Srbije se odlučila na takav ludi potez jer je bio jedini način da se srpska vojska izbavi od sigurnog opkoljenja i uništenja. Hiljade vojska se uputilo na opasan put preko albanskih vreti koje su bile nastavljene divljim albanskim plemenima, bez hrane, tople odeće i prevoznih sredstava. Vođeni jedino nesomljivom verom u krajnju pobedu srpskog bruža. I vidimo da su uspjeli. Francuski vojni ataše u logoru kada je Vosje 1916. godine, dakle posle albanske Golgote, prisustvovao proslavi vaskrsenja Hristovog u jednom srpskom puku i kada je posle besede ostarelog kralja Petra, koja se završila rečenicom Hristos vaskrse, posle kojih je hiljade grla usledio odgovor vajstinu vaskrse, je zapisao narod i vojska posle silnih patnji i stradanja kroz koji su pošli i dalje ovako čvrsto veruje u krajnju pobedu ne može da izgubi. Ovakav primjer vere se zaista posuda mogu pronaći. Meni je posebno drag slučaj Konstantina Semjonova, ruskog pesnika koji je odlazići u nemački koncentracioni logor obećanje svojoj supruzi da će joj se vratiti šta god da se dogodi. U zarobljeništvu je napisao čuvene stihove. Čekaj me, ja ću sigurno doći. Samo me čekaj dugo i kad zimske noći srce prekrije tugom, čekaj i kad me niko drugi ne bude više čekao. Nek poveruje sin i mati da više ne postojim. Nek se tako umore čekati i svi drugi moji i gorko vino za moju dušu nek piju kod ognjišta. Čekaj i nemoj sesti s njima i nemoj piti ništa jer ja ću doći. Te dirljive reči u kojima je skrivena njegova ljubav i njihova vera da će se vratiti voljenoj,
su mu pružale snagu da izdrži strahovite nacističke logore. Šta više, u jednom trenutku je bio osuđen na smrt u gasnoj komori i izgledao je kao da je sve svršeno. I ipak, to nije bio kraj. Neobjašnjivo je spašen. Verujem da su ga vera i ljubav spasili. Ljudi vođeni verom mogu da izdrže neverovatne strahote. Međutim, ja želim da istaknem da i neke stvari koje izgledaju moguće, ne možemo učiniti ukoliko ne verujemo da je moguće izvesti ih. Jedna devojčica, Eleonora Mills, bila je nepokretna od rođenja i na kraju su lekari izveli jednu operaciju u pokušaju da se njena nepokretljivost izvuče. Operacija je uspela, međutim, ona je i dalje bila nepokretna, a lekari nisu znali razlog. Utvrđeno je da ona može da hodi, ali da ne veruju u to, jer ima jedan dubok strah od razočarenja. Posle nekoliko sedmica psihoterapije ona je počela da hoda. Verujte mi, nama vera treba i da bismo napravili najmanji korak. Isto kao što je vera neophodna za koračenje čoveka po površini meseca. I to svako od nas zna iz sopstvenog iskustva. Eto prvi ja. Malo sam nisko rastao i kada posumnjam da ne mogu da dohvatim obruč na košu, kao da mi se noge odseku i nema šanse da ga dohvatim. Ali zato, nekad, kad skočim bez razmišljanja, dakle bez sumnje, uspem da ga dodirnem, da verom, nemoguće stvari postaju moguće, ali moguće stvari nisu moguće bez vere. Hvala. Pre svega, žela bih da zahvalim Crkvenoj opštini Smederevskoj na organizaciji ovakvog jednog događaja, jer mislim da mi je svima korisno da čujemo svaku reč koja se tiče vere i da je to koristilo svima nama, pre svega bez obzira na ishod ovog takmičenja, i da nas podsjeti na to šta su zapravo prave vrednosti u životu. Kako nas, članovi žirija, tako i verujem publiku. Sada jednoglasnom odlukom žirija, prvo ću saopštiti odluku žirija da bismo razbili ovu neizvesnost. Verovatno takmičari nestrpljivo iščekuju rezultate. I dakle, još jednom naglašavam da bez obzira na ishod ovog našeg glasanja, preporučujemo svima da nastave sa daljim usavršavanjem besedništva, jer ovo predstavlja, da kažemo, jednu etapu u njihovom školovanju i rad na sebi, pre svega, i tako i treba to shvatiti. Smatramo da je ispunjeno svih pet retoričkih elemenata kod svih takmičara i pohvaljujemo sadržaj svih pet beseda, a posebno sadržaj besede Vukašina Ćorluke i svi smatramo u žiriju da bismo ostali uskraćeni zaista za jednu sjajnu besedu, da nismo pružili još jednu šansu u Vukašinu. Dakle, jako Vukašin Ćorluka sa 6 poena dobija 5. mesto. Iako se on nalazi na 5. mestu, kao što smo rekli, ipak svi članovi žirija jednoglasno pohvaljuju pre svega sastav njegove besede. On je, ako se ne varam, jedini ili je bio možda još neko koji je dao primjer iz srpske istorije, naročito ako ima u vidu da se ove 2014. godine obeležava stogodišnjica Velikog rata, što je itekako značajan događaj za našu zemlju, tako da smatramo da je sam sadržaj besede za veliku pohvalu. I znači, pohvaljujemo trud, a pre svega veliku hrabrost koju je Vukašin pokazao. I još jednom ponavljam da je veliko zadovoljstvo za nas što smo mu pružili još jednu šansu. I ne bismo u svakom slučaju otišli pre nego što smo čuli Vukašinovu besedu. Vukašine, čestitamo! Na 4. mestu, sa 7 poena, nalazi se Aleksa Momčilović. Takođe, pohvaljujemo
sam sadržaj besede i samopouzdanje koje je Aleksa pokazao. To je za svaku pohvalu. Jer jedini razlog za ovih sedam poena, odnosno četvrto mesto, jeste da žirije ima utisak da je dikcija mogla biti bolja i malo više spontanosti pri samom izlaganju. Dakle, sam sadržaj besede, argumentacija je jako dobra. Jedina zamerka je bila ta što više tražimo neki spoj i samog nastupa i argumentacije. Znači, da to bude jedna celina u tom smislu. Inače, nema nikakvih većih zamerki u tom pogledu. Znači, naša preporuka, recimo neka, za buduće bavljanje besedništvom bi bila samo više spontanosti i malo manje treme, malo manje glume, da kažemo, ako se dobro izražim. Čestitamo, Aleksa. Sa 8 poena na trećem mestu nalazi se Sara Aranđelović. Čestitamo. Sara je, iako se videla trema, Sara je to uspela da savlada svojom izuzetno dobrom argumentacijom, primerima koje je navela iz života, iz Svetog pisma, uspela je da osvoji treće mesto i jedino naša preporuka se opet odnosi na rad na dikciji dalje i strukturiranju besede i planiranju. Čestitamo, Sara. Na drugom mestu sa 9 poena Aleksa Živković. Aleksa je bio prvi, imao je tu nezgodnu, da kažemo, situaciju da je morao da probije led, ali on se uspešno sašao i opet bismo skrenuli pažnju na dikciju. Inače, argumentacija je opet dobra i dobra struktura besede. I to bi bilo to. Čestitke, Aleksa. I na prvom mestu Tijana Jovanović sa 10 poena. Čestitamo. Iako je bilo treme kod Tijane, verovatno ona je uspela da izađe na kraj sa tim, bar se nije videlo toliko. I jako dobro pripremljena beseda. Pre svega, potkrepljena sama tema vere, jer sagledana sa više strana, što je naročito bilo... Bilo je dosta objektivno, dosta dobro argumentovano. Naravno, sve je potkrepljeno primerima iz života i iz Svetog pisma, tako da smatramo da je neko mora da bude prvi. Tijana je večeras nama prosto bila najubedljivija u tom pogledu, da je uspela da to što smo tražili, da složi i sam svoj nastup i sadržaj besede. Čestitke Tijani. Eto, pošto je meni pripao, nažalost, ovaj težak zadatak da saopštim broj poena svakom takmičaru, nadam se da nema razloga za razočaranje kod bilo koga od njih. Još jednom ponavljam, žiri je jednoglasno rešio da je, kao što sam rekla, svih pet retoričkih elemenata uspešno spojeno kod svakog takmičara i želimo da podstaknemo takmičare da nastave da se dalje bave besedništvom. To bi bilo to. Hvala.